kako napredovat, uska ulica, velika mehanizacija, kako uspevat? Jako teško napredno, ali šta se radi, takav je posao. Završavamo ga, izlazimo iz ulice Rogoza, već evo nekih 800 metara postavljeno. Koliko je do sada? 800 metara u Rogozu je postavljeno, 150 metara, 100 cevi polietilenski, 110. Sad slede priključci individualni, do sad je urađeno nekih 20 priključka dole na početku ulice ili na kraju, kako već. I idemo dalje, paralelno se radi 37. divizije i Božurat. To sami ljudi rade priključke, kopaju sami? Da, da, da. Ne, mi kopamo priključke. Priključke im vi kopate? Mi kopamo priključke, dovodimo kanale do njihova? Da, da, da. Postavljamo crevo i uvodimo crevo u postojeću šahtu vodomerno. Ovdje ste pri kraju ove ulice? Da, pri kraju, evo ova šahta i treba se priključimo na glavni cevovod koji je na Prisjanskom putu. Ja se malo razumem, ali ovdje je komplikovano bilo, dosta tesno. Jako tesno, jako nezgodno saobraćaj. Ne može da prolazi mehanizacija, ne može da prolazi lokalni meštani. Šta se radi? Dobro, ali to je za naše dobro, za njihovo dobro. Pa na prvo mesto za njihovo dobro. Upravo tako. Azbestne cevi? Ne, bile su postojeće cevi od polietilena, ali loše kvalitete. Znači ovdje uopšte nisu prisutne azbestne cevi. Isto tako važi i za 37. divizije. Znači i tamo su cevi od polietilena, ali loše kvaliteta. Tako da česte kalvarije i zbog toga verovatno vodovod rešio da izvrši kompletnu zamenu mreže. Dobija se u kvalitetu. Vidite ovako, garancija na te cevi je recimo 50 godina. Znači proizvođač, u ovom slučaju konkretno Peštan iz Aranđelovca, oni stoje iza toga da je garancija na te cevi. Nema gubitaka u mreži? Ne. Pa ne, mislim, gubitaka će uvek biti, ali poenta je svesti ih na najmanju moguću meru. Koliko je vaših ljudi radilo ovde? Pa između 15 i 20 ljudi imamo angažovanu lokalnu radnu snagu. Tako? Čak imamo i radnike romske nacionalnosti. Doduše jednog, ali... Da. Dobro, sad Rogo završavate, rekao ste paralelno. 37. divizija i Božurat. I? Božurato. Božurato. Kad će biti Rogoz gotov? Rogoz sa priključcima za neki desetak dana, otprilike. Završavate? Da, da. Vreme vas služi posljednjih dana? Vreme posljednjih dana, da, ali unazad, one, druga polovina jula meseca nam uopšte nije išla na ruku. Dobro. Srećan rad.